Aleksandar Trninić, poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, pridružio se Narodnom frontu Jelene Trivić. Narodni front postaje opcija za koju se odlučuju mnogi mladi ljudi iz raznih sfera našeg društva, jer to je najbolji pokazatelj da će ovo biti pobednička priča za Republiku Srpsku, a to je ono čega se režim i njegovi pomagači najviše plaše, saopštila Jelena Trivić. Trninić je treći poslanik koji je prešao Narodnom frontu, a pre toga su uradili to i Radislav Dončić iz PDP-a i Željko Dubravac iz DNS-a.